Nado, ja nemam ovog jutra i danas opremu za trčanje, ali uskoro nam se pridružuje naš vežbač za rubriku Bez izgovora trči kad je ovako divno romantično vreme za trčanje u Beogradu, sneg, idila, na reci smo 25. maj, pa svaka čast! Jel trčite stalno bez izgovora? Nema izgovora. Da skinem da se vidim. Ovo što je ovako vreme je lepše zapravo, vazduh je čistiji kad pada sneg. Kada je minus, a druga stvar, sneg mekšava podlogu za trčanje. I onda je to bolje za kolena, za stopala? Bolje za kolena, tako je. Kada ste počeli da trčite? Koliko često trčite? Sad, iznenadit ćete se možda, a možda i nećete u stvari, pošto ne slovim za nekog atletu, ali da ste me pitali pre 3 godine, verovatno nisam znao ni da potrčim. Počeo sam da trčim pre oko 2 godine. Dobro. I otkrio sam svoju ljubav prema trčanju i to je preraslo iz ljubavi u jednu vrstu strasti. Dakle, ja 3 puta nedeljno najmanje trčim za jednog rekreativca relativno ozbiljne distance. Ali to uglavnom negde napolju, pored reke? Da, najviše volim napolju da trčim. Ovde 25. maj, od početka, od napuštene električne centrale, pa sve do vrha Ade Ciganlije. To je koliko kilometara? Pa, ja ne znam, pošto ne trčim. Od početka, tamo od napuštene električne centrale do Akvaskija, što vam je u vrhu Ade Ciganlije, ima 12 kilometara, 12,3. Ajde sad malo, ja ću ovako da vam pravim društvo, nije baš sportski, ali dobro, vi ćete da. A šta još radite bez izgovora što je dobro za zdravlje i za kondiciju? Pa da vam kažem, radim i vežbe snage u teretani, zavisno od obaveza, 2 do 3 puta nedeljno. I promenio sam pre 2 godine na taj način svoj život. Mogu da vam kažem da se osjećam nemerljivo bolje, snažnije, spremnije da se nosim, ako hoćete, i sa stresom. Zato što posao kojim se bavim trenutno zahteva koncentraciju 16 sati dnevno. A to je moje sledeće pitanje sada kada znamo kakve situacije godinem unazad i pregovori, dijalog oko Kosova i Metohije. Koliko trčanje, snaga, izdrživost, koliko to sve pomaže u tim maratonskim pregovorima? Pa znači mnogo. Setit ću se jedne runde razgovora koja je trajala čak 19 sati. I nakon 19 sati kolege iz Prištine su morale da idu da spavaju. A mi smo nastavili. Tako da to znači. A da li znate, da li vaši sagovornici ovim pregovorima, da ne kažem protivnici, da li, na primer, Haradina i vežba pokazuje mišiće ovih dana i u razgovorima i sa Briselom i sa Amerikom, očekujemo da ukinete takse? Čuo sam da se on hvali trčanjem na prištinskom polumaratonu. Ja mislim da su Srbi najbolji sportisti na svetu. Svakako mi tako verujemo i ponosni smo na naše sportiste i mislim da svako može da nađe vremena da se bavi sportom i rekreacijom bez obzira na izgovore. I mislim da zaista nema izgovora. A što se pregovora i taksi tiče, ja mogu samo da kažem da smo mi izdržljiviji nego što su oni i da je naš narod na Kosovu i Metohiji borbeniji nego što mnogi misle, tako da niko ne treba da potceni Srbe, a još manje treba da se iko igra sa Srbima. Da li februar može da donese ukidanje taksi? Da li? Februar, da li da očekujemo narednog meseca da će se to dogoditi? Da vam kažem, ne očekujem previše od Prištine, ne očekujem previše ni od Evropske unije. Možemo da očekujemo nešto samo od samih sebe i zato treba da radimo stalno sami na sebi. Evo, ja se trudim da malo radim na sebi na ovaj način. I radim i ovde. Kažem, radim i u teretani u početku i pa često i sada i uz profesionalnu pomoć, zato što sam, da budem sasvim iskren, do skoro imao 2 leve noge, ali osjećam kako mi se život menja na bolje zato što se bavim sportom. Nismo mnogo trčali sad, sad ćete vi nastaviti. Puls, pretpostavljam da je za sad dobar, pritisak. Ne, a čisto da ne mislite i da ne misli narod da nešto izmišljam. Hoću da vam pokažem, pošto imam ovu aplikaciju koja prati... Koliko ste pretrčali. Koja prati koliko se ili trči. Korake. Tako je. Sad ću da vam pokažem. Ja na mesečnom nivou, evo u prethodne 4 nedelje, poštovani gledalci, to je 100 km, 100,1 km u prethodne 4 nedelje, a 12 meseci prethodnih 1068 km, to je samo trčanje, dakle.
trčanje vas ništa ne košta, ne trebaju vam pare za to, ne treba vam teretana za to, treba vam samo dobra volja i ljubav, a vazduh kad ulazi, kiseonik kad ulazi u pluća, vaše ćelije se pune energijom. Dakle, a kada ste na putu, ali trčite i u inostranstvo? Trčim, da. Trčao sam i prvi polumaraton koji sam trčao bio u Briselu. Ove godine planiram da trčim i ceo maraton. U Briselu trčanje je donelo povišen pritisak ili niži malo pritisak? Pa ja mislim da je moje trčanje u Briselu donelo povišen pritisak, ali nekim drugim, ne meni. Dobro. Imamo na kraju, sport nam daje optimizam, daje volju, daje želju, daje snagu, da tako poručimo i našem narodu, ljudima na Kosovu, da veruju, da budu optimisti, da će se ovo završiti sve kako treba. Pa naši ljudi na Kosovu i Metohiji pre svega treba da znaju da je cijela Srbija uz njih. Ne jedan političar, zvaničnik ili činovnik. Cijela Srbija ih voli, čuva, misle na njih i nastavit će da ih pomaže i da bude sa njima i u narednom periodu. I tu nema nazad. Hvala, ja sam se smrzla, vi nastavljate dalje, hvala. Imate opremu, imate patike, trenerku, sve što treba za trženje. Ove se ne klizaju, bravo, sad izvolite, hvala, i dalje. Hvala, vidimo se, prijatno.